Na godišnjoj konferenciji za novinare gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski ocenila je rad gradske uprave ocenom 3, ali se nadi obećava da će ta ocena biti jaka četvorka na kraju godine. Kaže da bi pojedinačno ocene bile drugačije. Uprava za finansije je pokazala upravo ove rezultate koje smo pokazali da se može, da se i te kako na tome i na stabilizaciji finansija radilo i radi i radit će se. Ali moram da vam kažem da još uvijek nismo u potpunosti zadovoljni. Ima mnogo kvadrata koji tek treba da uđu u oporezivanje, u evidencije, ima mnogo nenaplaćenih potraživanja. Dakle, sve to zavisi kojom ćemo brzinom raditi upravo zaposlenih u upravi. Sa druge strane, druge uprave su jako glomazne, možda je trebalo i neke uprave podeliti na drugačiji način, ali ovo je, možda bih rekla, jedna vrsta eksperimenta da vidimo kako funkcionišu za sad. U upravi za građevinu, gde se dosta radi, gde ima različitih, moram da kažem, i interesa, interesnih grupa sa strane, prema našim zaposlenima, gde načelnik na sve moguće načine pokušava da odbije te određene pritiske sa te uprave, verujem da mu nije lako, ali često se ta uprava spominje po, da kažem, nekim stvarima koje možda nekada i nisu dobre. Sva sreća je da imamo većnika koji sve, da kažem, te stvari amortizuje na način da se svaki problem da rešiti. I šta da vam kažem, ostale uprave same po sebi zapravo raznolike, poput uprave za društvene delatnosti u kojoj je i socijala i obrazovanje i sport i kultura, dakle jedno šarenilo, ali opet kažem, zahvaljujući njihovom angažovanju, njih šestoro plus njih šestoro kao zamenici, zaista smo uspeli da od, rekla bih, jedne vrlo trome uprave stignemo do dobre trojke. Sotirovski je dodala da je Niški humanitarni parking prikupio 500.000 dinara od naplate parkiranja. Još uvek nema predloga kome da se preusmeri novac. Jedan od predloga je da bude iskorišćen za renoviranje porodilišta.